voda je jedina materija na svetu koja menja agregatno stanje. Kada bi čovjek imao osobine vode, fleksibilan, da prođe svuda, snažan, da poruši stene pred sobom, voda pamti. I možda je to jedina osobina koju čovjek ima kao voda. Zato volim da sam pored nje. Ona me uvijek podsjeti na jednu tihu snagu i na sve što mogu ako budem kao voda. I evo, bila sam u tišini pored vode, potpuno sam updateovala svoj sistem, ideje koje su izašle, sve ono, nemam reči, ali stvarno. Ja sad mogu da idem da se resetujem, jer posle vode sam treba mi potpuni relaks. Dok sam sedela uz vodu, razmišljam zašto čovjek nije toliko fleksibilan kao voda. Ta snaga prirode, voda pamti, voda menja, voda je priroda. I onda shvatim, u kolektivu ljudi uopšte ne žele da menjaju, da budu fleksibilni, uđu u zonu komfora, neki sistem, prate pravila i možda samo oni ambiciozni promene nešto, a toliko je dobro kad ste fleksibilni i nešto prosto prođete kroz sve tako drugačije. E sad, što se tiče online-a, to su ljudi fleksibilniji mnogo više, međutim, oni kad postignu jedan uspeh u nečemu, oni svoj sistem isto neće da updateuju. To su naučili, ja znam toliko ljudi, kao imaju kurseve, prodaju već 10 godina i isto nisu ni snimili ponovo nešto, kao ništa se nije promenilo. Sve se menja, algoritam, priroda, ljudi, sve se menja se psihologija ljudi. To je u suštini. Ceo sistem je vezan za psihologiju ljudi, za globalno šta se dešava, da su ljudi u nekom strahu, šta je, koja je moda, šta se dešava. Sve se updateuje od načina prezentacije, alata koji se koriste, sve mora da bude fleksibilno. Pa mogu da budem ja sada u 1975. kad si se rodili. Zamislite se to. Ljudi, ja onda da kupim kakao da vam pokažem kako se pravi recept za anemiju koji je meni pomogao da se resetujem, pa se vidimo posle. Veliki pozdrav. I sad dok tražim kakao, da vam ispričam jednu anegdotu iz života. Prijateljicinoj rođaki je trebala da se da krv. Imamo istu krvnu grupu i ja odlazim na VMA da sva puno entuzijazma, ja ću da pomognem nekome. Uglavnom, doktor me pregleda i po mojim rezultatima shvati da nisam baš neki idealan kandidat, a ja onako puno entuzijazma. Doktor, ja moram to da uradim, da dam i ja ću da budem dobro, samo da ta žena bude dobro. Kaže, on nije preporučljivo, ali ajmo ovako, ako vam bude loše, vi samo meni podignite ruku i vi ćete doktori. Izvadili oni meni krv, ja u onom poluležećem stavu i ja sam odjednom vidim kao rolet na crno, samo se spušta. Ja sam samo kao krenula da kažem do, sledeće vidim bukvalno njega kako trči. Nisam znala šta je radio, ali sam osjetila kad me polio ladnom vodom i digo mi noge onako gore skroz ka plafonu. I ja sam se tog trenutka osvestila, samo se sećam, sam se rekla, ja doktore, čim ste mi digli noge, meni bolje. Mislim, ja sam bila, prvo da se razumemo, bila sam nesvesna, posle sam postala svesna kad sam shvatila zašto se svi smeju. Mislim, to je jedna anegdota. Mnogo godina kasnije upoznajem alternativu i od tada, gde mi je alternativno pomoglo za moju anemiju, da kažem, alternativna medicina i zvanična su za mene najbolje kombinacija. Da bi se čovjek održavao, ali treba vreme da nađe svako svoj recept. Ja ću danas, evo ga kako da podelim taj recept, pa ako nekome pomogne, ja ću biti like samoj sebi, sam prezadovoljna uvek kad mogu da pomognem. Odo da snimam i vidimo se kasnije.
Evo, kao što sam obećala, ovaj recept sam ja spoznala kroz ajurvedsku medicinu i pošto sam ja kao jedno mlado majmunče koja voli sve da proba i testira na sebi i tražit ću uvek šta zapravo stvarno radi, našla sam ovu kombinaciju. Meni pomaže. Ne koristim je stalno, radim u ciklusima, recimo 3 meseca pa napravim pauzu. I u početku sam sve merila tačno u gram, znači da ja tu nešto ne pogrešim, 45 grama suncokreta, 100 grama kakao, 150 grama meda, ali odnos med kakao je 1:1,5. I sad sve radim odokativno, prosto da osjetim teksturu, vidjet ćete i sami. Stavim kakao, med dodajem postepeno u kakao dok ne dobijem jednu kremastu teksturu, jer on kasnije može da bude jako čvrst ako se stavi manje meda. Taman da mogu kašičicom da uzmem kao eurokrem, Nutellu, nebitno je. Na kraju ubacim šaku suncokreta, ono kao onaj hrskavi deo, kao kranč, sve lepo to izmešam i čuvam u frižideru do 10 dana. Svako jutro uzmem kašiku na prazan stomak i popijem jednu čašu soka od naranče koji danas nisam kupila da vam pokažem jer je taj vitamin C, u stvari citrisi su jako bitni uz to jer oni prave bolju apsorbaciju gvožđa, znači u telu. Ono što je ovdje, to je prirodan izvor i gvožđa i magnezijum i zdravih masti. Idealno je za one sa manjkom gvožđa ili za one koje vole slatko, kako kažu, to kao griža savesti. Mislim, ko voli Nutellu, on stvarno voli Nutellu i kraj priče. I meni je pomoglo. Naravno, nikad to nije samo to dovoljno. Znači, uvijek se posavjetujte sa lekarom. Ja lično, kada testiram nešto, ja uvijek prvo uradim analize pretestiranja u toku nečega šta radim, da kažem, sa sobom, posmatram svoje telo kako ono reaguje i nakon procesa ponovim opet testiranje. I tako znam stvarno šta mi prija. Znači, da li grešim ono po svom osjećaju i po onome što mi zvanična medicina, da kažem, kaže. Jedno mjesec dana možda probate, kombinujte uvijek i prirodno i zvanično i sve ima svoje mjesto na ovom, kažem, ovom životu i ovoj planeti. Tako da, ako vama pomogne, podelite dalje, jer mislim da je to najbolji način šerovati informacije koje mogu nekome da znače. Ja ću vas pozdraviti od dalje da završam šta imam i vidimo se kasnije. Današnji dan je bio nevjerovatan, pun ideja i kreativnosti, davanja i to što sam dala meni se nevjerojatno vratilo kroz prirodu. Što više dajemo, to više i dobijemo. Ja ne umem da objasnim kako taj ciklus energije prosto funkcioniše. Veoma ste zadovoljni kada nešto učinite dobro za ljude. I ono što svake subote ja započinjem tako što na Instagram profilu delim definitivnu informaciju o svim ljudima jer ih znam lično ili sam radila nešto sa njima u smislu ili sam išla kod tog frizera ili ga znam ili sam napravila poslovni dogovor sad za venčanje, za apartmane, vikendice, jednostavno trebalo mi je svako ko pokaže da je dobar čovek, znači znam ga lično i negde delim informacije o ljudima, nekad zaboravim nekoga, ja se izvinjavam, zato što to samo se povećava spisak. Ja ću se potruditi da jednostavno što više delim. Ne delim to da bi ljudi mene preporučivali, nego delim da bi oni imali inspiraciju da dele ljude iz svog okruženja. Jer jedno je kada nešto pročitate i imate mišljenje, a drugo je kada pročitate, uradite, vidite da radi i onda podelite mišljenje. To je znači iz ličnog iskustva i cijelog procesa šta ste prošli sa nekim. Tako da eto inspiracija da drugi dele. Nakon toga u prirodi pored vode sam dobila pregršt ideja. Od toga bit ćete potpuno iznenađeni jer sam rešila sutra da podržim jednog kreatora
koji je nevjerovatan i bit će veliki surprise na našem tržištu, zato što želim da napravim jednu akciju namenski i sutra ćete čuti sve. A što se tiče, podelila sam recept koji znam i koji je meni pomogao. To je deljenje informacija, ne da bi neko meni sada podelio nešto. I to radi. I to je negde, jer ja stvarno verujem da su alternativna medicina, da je to kineska, tradicionalna, ruska ili indijska, svaki recept radi, ali svaki čovjek nije isti, tako da to je treba da testirate na sebi. Podelit ću i ima vremena i vežbe za kičmu, jer svima strada kičma od sedenja, od rada i tako dalje. I onda jednostavno u prirodi sam dobila još ideja za Tatjanin svet, ali onda sam obavila neke razgovore i definitivno zakazala sam farmu životinja koje želim da postim u toku sledeće nedelje i jednu virtualnu igraonicu. Uvijek mi treba kreativnost pozitivno. Sve ćete vidjeti, znači to je ta kreativnost koja se vraća. Ono što mogu da kažem rezime današnjeg dana je poklonite nekom nešto, reč. Vidjet ćete koliko je to dobar osjećaj. Jer ono što je razlika između životinja i nas, to sam danas primetila, se družila i sa labudovima. Životinje reaguju iz nagona preživljavanje i vidim sve više da ljudi isto tako reaguju. Ali mi se razlikujemo od životinja, mi imamo grižu savesti, mi imamo jednostavno, ne možemo se voditi samo preživljavanjem. Mi smo jedino savršeno biće na ovoj planeti koji ima mogućnost da se svojom energijom i podigne i spusti. Želim vam prijatan ostatak dana, a sutra, ja mislim da je stvarno, ja sam prezadovoljna s ovim što sam napravila. Ću podržati jednog kreatora za koga skidam kapu definitivno i ću iznenaditi sve vas. Prijatan ostatak večeri i dana i vidimo se sutra sa nekim novim idejama. Prijatno.